posetite 63. Međunarodni poljoprivredni sajam od 18. do 26. maja na Novosadskom sajmu. Sledite veliko delo dobrotvora kapeta Miša Anastasijevića i svojim prilogom. Samo u Simpu najveći izbor. Garantovan kvalitet tepiha, od vranjanskih do persijskih. I najvažnije, garantovan popust. Na kvalu. 30 kesica može vam doneti jednu od 5000 vrednih nagrada. Da li kupujem loz? Za nove uspomene, dobri stari loz. Automik štiti od komaraca uvek i svuda. Novitetov novitet. U svim maloprodajnim objektima noviteta izuzetno povoljni uslovi protakvih kamata. Uskoro u bioskopima. Čitajte od ponedeljka u ekskluzivnom feljtonu Politike Ekspres. Ekspres daje uvek više. Diskont prehrane i robe široke potrošnje po najpovoljnijim cenama. Plaćanje na dve rate. Elektrotehna i Dunav Promet. Karađorđeva 71. Pečat vaše sigurnosti. Simpo veruje u dinar. Vi verujte Simpu. I dalje majski popust od 10 do 40%. O svim pogodnostima za kupce u časopisu Kuća Stil. Samo dve kalorije. Dame imaju prednost. Nikolas. Toliko obožen je on. Recite to Rafael. Rerni. Savršeno čisti čak i hladnu Rernu. Proizvodi Johnson. Ekskluzivni distributer za Jugoslaviju, Dibek Beograd. 222-3111. Nova pogodnost za osiguranje auto na svim prodajnim mestima Dedora Novi Sad. Nad pivnicama Šampion Vršačka pivara. Za vaš novac tražite najbolje. Šećernu bolest, ICM Galenika. Savršena C kafa.